lik pucao Prefire, Sekundi vuku se brže, a kada grme i večnost malo je. I neka ljudi govore da srušila je sve, mog srca odbrane. I hladne okove neka stave mi, a volim te za jedno, Bože najdraži. Javi suncu da ne izađe, dok me ljubi, dok mi šapuće, nadu da mi ne bi ukrala ova prokleta nedelja. Kiši da ne prestaje, još je rano da se rastaje, naruče je na srcu do, ja umirem, ti umireš za njom. Ne čuješ se za te. Moraš glasiti. I da pomoć kaže zbog gorom sorry, i beli sveg da Bog me sad da gori, i da planeta se spori, okreće zbog nje. Bože, javi suncu da ne izađe, dok me ljubi, dok mi šapuće, nadu da mi ne bi ukrala ova prokleta nedelja. Javi kiši da ne prestaje, još je rano da se rastaje, naručenje na srcu do, ja umirem, ti umireš za njom. Na srcu do, ja umirem, ti umireš za njom. Neće trebate, pa ja sam drugi jedan. Govna je nego što sam Nemoj da. u šta gledaš jebem u oči. Jebem te u oči. Moja Rajka čorava i gluva, na šta liči da te Bog sačuva. Nisam pijan da se ženim trebu, trezom vidim kako sam ljubim. Da se ženim trebu, trezom vidim kako sam ljubim. Moja Rajka čorava i gluva, na šta liči da te Bog sačuva. Jebote onu prkno. Mirko! Jeba majko ovaj ljuči. Mirko! Jače, jače, jače. Mirko! Ko? Mirko! Milan? Evo ti Boga! Šta me vidiš, Milane? Otvorila Rajka! Šta vidiš? Treba da normalnu pjesmu. Dobar da. Da, tam stvarno je sad i nešto zetije, sam sekundu. Gariš li se sada, ko što si se garila nekada? Ja mislim da sam sad treći level, bredić. Pa papušiš mi korac, javane! Yes, of course. Dobro si pitao. Javan, pička! Javan je pička! Sad se igramo kompetitiv. Čemo izlazimo odavde, a? Kaži da je neku pesmu. Jeli, hoćeš ti da igraš kompetitiv? Al teraj ovu budalu, vrte, neću ništa čuti od njega. Neke ljudi ovdje. Inventory. Ej, nisu nešto, Bog im jebo majku. Znaš, Bedić? Šta? I nisu nešto. Koji šta nisu? Ova dva pištolja, vrte, u katastrofa sam. Pa ide.
Ja sam dobio onu puškicu, dobro, to mi sviđa. Aj pravi sobu, brate, da igramo ovo jednu PC-dezima, aj. Koju sobu? Pa neko su vrije, ovo viče, nije normalno. Pa viče, ovo je neko nešto. Koga brade viče? Ovo je viče, neko nešto, ne možemo igrati. A, dole, aha, ajde. Nemojte me tamo, aj. Kako da te molim? Pa imaš armiju. Ne. Pa imaš ovdje u sebi, ideš molimo, aj. Ne on črna? Aha. Šta mi pa brevaš, ne radi? Ne, ali mi da nije. A evo ga, to su go Ne znam, ja znam, ja. Ne, neće igram, ja bih glasao. Password je 2121. Kad ćeš biti tu, brzo. Biću, čujem još neku pesmu to. Aj, tamo da završim ovo. Neka mu ovo napiši, ne mogu znati. Sad ću ja. Channel 3 was moved to your channel. Dobro, pomirio se.